svugde u svetu ti potraži na planetu. Samo ovo ukucaj i sa nama zapevaj. TV box i aplikacije, raduje se cela ex Jugoslavija. Kad se svima završi celodnevna akcija, zato što sa cela ex Jugoslavija uživa uz neki od domaćih programa. 270 kanala sa Balkana, bilo gde u svetu. Gledaj godinu dana, u pola cene. Požuri i kupi online www.mtel.global.